Anđela je otputovala u Crnu Goru kod roditelja, koji, kako se priča, nisu oduševljeni njenim skandalima u zadruzi i drugim ispadima u javnosti. Preuzbuđena sam, sad sam sletela, čeka me vrat. Nisam popila ništa za smirenje. Želim da emocije budu takve kakve jesu. Samo brat zna da dolazim, roditelji ne, bit će iznenađenje. Pomjerila sam let za danas, trebalo je da odem za par dana, kazala je Anđela posletanja u Crnu Goru. Očekuje da joj majka i otac kažu sve što im je na duši, naročito u vezi njenog odnosa sa Zvezdanom Slavnićem. I mama i tata će biti strogi, neću odgovarati, zanima me samo šta će mi reći. Ne mislim da će pokušati da me odvrate od veze sa Zvezdanom, njima je najbitnije da sam ja srećna. Istakla je ona pa otkrila da ne zna koliko će vremena provoditi u Srbiji, a koliko u Crnoj Gori.